šta, koji je taj motor, a koji je ovaj? Ovo, šta je? To je pogon. To je pogon za mašinu. A ovo? Ovo farba. A, dobro. A tu je farba? Tu je farba. Koliko prima? Koliko primi? Farba. Aha. I za koliko, recimo, to treba? Pa, za više, znači. Ovo prima kilometar. Dobro, treba dvoš. Jeste vi prvi ovo vozili? Da. Jeste vi prvi vozili? Da. Ušli ste u istoriju? Da.